Fudbalski klub Radnički je uvek bio u fokusu interesovanja javnosti, iako mi podržavamo sve sportove i masovnost i želimo da iz masovnosti izađe i kvalitet, ali Fudbalski klub Radnički uvek je izazivao najveću pažnju i zbog toga verovatno i sva ova pitanja. Ja pamtim, vidim da tu neki ljudi isto dosta da pamte, možda i više od mene, kad je Fudbalski klub Radnički imao i veće uspehe, ali i veće padove. Kada u Fudbalskom klubu Radnički nije bio niko, do sekretara, kad smo morali da formiramo prijatelje kluba, kad se nije znalo da li će se otići na utakmicu, da li neće, kad smo imali podršku i Fudbalskog saveza i javnosti itd. itd. I lepo je rekao gospodin Ćirić, ja mislim da je vreme za reset. Dakle, sve što je bilo, bilo je, od sada se ide ka novim ciljevima, novom energijom i novim ljudima. Tu ima nekog kontinuiteta, pamtimo mnoge utakmice i kad smo igrali van Pirota jer smo bili kažnjeni, i kad smo igrali baraž, i kad smo igrali četvrtfinale kupa sa Vojvodinom, i kad smo se tukli sa navijačima Rada, i tako dalje, i tako dalje, i kad smo imali visoko budžetne trenere, i kad smo imali trenere koji nisu hteli da dođu u klub, ja mislim da je mnogo toga od istorije Radničke iza nas. Ciljevi su dobro postavljeni. Znači, u fokusu je kako raditi u klubu, kako raditi sa domaćim igračima, sa mlađim selekcijama, kako poboljšati struku i u prvom timu i šef stručnog štaba da bude pravi šef stručnog štaba, znači prvi tim i ostale selekcije. I oko politike dovođenja igrača, mislim da će upravni odbor imati bolju koordinaciju nego ranije i nema alibija. Mi smo stvorili atmosferu da nam je jedini alibi sudija, delegati, odluke sudije i sudske delegate. Znači, pobede i porazi se dešavaju na terenu, živimo u takvom vremenu, idemo dalje. Ali Radnički uvek mora da izađe podignute glave sa tih terena. I to što je rekao Isto Ćiris, to je deo naše politike lokalne samouprave da stvorimo što je moguće bolje uslove za rad. I jeste nam jedan od prioriteta teren sa veštačkom travom, i jeste nam jedan od prioriteta atletska staza, iako nema veze direktno sa fudbalom, ali ima sa sportom, i jeste nam zato jedan od prioriteta završetak bazena, hotel se uklapa u našu buduću politiku, kej i tako dalje i tako dalje. I ovom prilikom, bez obzira što sam čuo napade, ja isto želim da pozdravim prošlog predsednika, trebao je da dođe, trebao je da dođe i trener, i to je neko postavio kao pitanje. Čuo sam da je Tolić lepo prokomentarisao i kad su ga menjali, i kad nisu ga birali, i kad su ga birali, on je tu. To je prijatelj kluba. I treba da budemo svi takvi prijatelji kluba i kad je teško i kad je lako. Ja vam želim svima sreću, ja ću uvijek biti u Fudbalskom klubu.